Univerzitet u Beogradu je pravo mesto da se promišljaju ustavno-pravna pitanja, s obzirom na da imamo posla sa klasičnim institutima i sa onim izazovima koje nosi novo vreme, novi standardi u pogledu organizacije vlasti, ljudskih prava, tako da mislim da će ovaj naučni skup dati dobre odgovore na ta pitanja.